Dobar dan. Dobar dan. Ja želim da vam čestitam jer će vaše kolege udruženja invalidna lica konačno imati svoju kuću, svoj dom. Naravno, to smo, hvala prvo na čestitkama i mogu da kažem ovaj dan smo priželjkivali, evo najzad je osvano i taj dan da se raskomotimo, da budemo u adekvatnim prostorijama. Tamo je bilo rešenje koje je pronađeno od strane lokalne samouprave 70-ih godina, za ono vreme je bilo dobro. Međutim, znate kako, vreme se menja, potrebe, prohtevi i tako dalje, pa se ukazala potreba da se sazida zgrada, da bi se i Savez slepih malo proširio, a i sve ostale organizacije. Mnogo je lepo što je objedinjeno sve, tako da ljudi mogu da rade, da se aktiviraju, da jednostavno budu korisni članovi, a i da... I da kvalitetnije rade. I kvalitetnije da rade i za sebe da nekako svoje vreme utroše, obzirom da su dosta ljudi koji su bili invalidi, sedeli u kući, ljudi koji su članovi porodice njihovi, oni su imali neke druge obaveze, a za invalide je bilo malo vremena, tek za one osnovne potrebe. Sad je lepo kada neko ko oseti da je malo koristan, da se pita za nešto, da nešto uradi sam. Ovde ima dovoljno prostora, hoće li biti za sve? Vrlo verovatno. Koliko će biti korisnika ovde, da li otprilike znate? Pa ja ne znam tačno, vi ste me sad uhvatili onako na blic. Ali otprilike nabrojite neke. Pa bit će Savez slepih, bit će Savez gluvih, bit će MNRL, mentalno nedovoljno razvijeni. Ja za te znam. Neke nevladine organizacije sigurno. Moguće da će da bude i Feniks, moguće da će da bude još neko. Želim vam uspešan rad. Takođe, hvala. Da ste živi i zdravi. Prijatno. Hvala.